Dobijam stalno prosta pitanja u inboxu kako možemo prepoznati narcisa ili poruke tipa moj dečko je narcis ili moja devojka je narcis. Ljudi moji, postoje testiranja, ne možete tek tako iz rukava nekoga definirati psihopatom, sociopatom, narcisom. Čak i mi koji radimo sa ljudima, pa treba nam nekoliko seanse da dođemo do tih nekih uvida, ali i psihološka klinička testiranja koja ukazuju i daju parametre da se radi o nekoj dijagnozi. To je kompleksno. Ne možemo tek tako oslovljavati nekog narcisa. E sad, kako možemo prepoznati narcisa? Pa, narcis. Ono što je karakteristično za narcis ili za narcisa je da oni žele da bude sve podređeno njima. Znači, ne percipiraju i ne stavljaju kao prioritet potrebe i prioritete svog partnera, partnerki. Nebitno. Onda, u početku je taj love bombing, ona faza kad vas narcis obasipa pažnjom, nežnošću, narcisi su mnogo šarmantni. Imam jedno video ovde na kanalu o narcizmu, ne bi ulazila u detalje, znači to je malo dublji proces, dublja suština i kad ta partnerka ili partner pristane na to, narcis ide dalje, ide na drugu žrtvu, jer u suštini svih dijagnoza, u suštini narcisa, leži jedna velika praznina, leži potreba za ljubavlju koju ti ljudi nisu dobili u svojoj primarnoj porodici. Od svoje mame, od svog tate, onda leži to kritičko vaspitanje, ta želja za dokazivanjem,